Pozdrav svima i dobrodošli u najnoviju prezentaciju na mom kanalu. Ovo nije neka kao recenzija, ovo će biti više kao unboxing i neka blaga prezentacija proizvoda. Dakle, RideMax Mini 1 tastatura, kao što vidite, modularna mehanička tastatura, gasket mounted i sve to za nekih 49 evra otprilike. Šta se krije u kutiji i kakva je ova tastatura i šta sve podržava i kakve su tačno specifikacije, saznaćete nakon poruke sponzora, naravno. Želite da kupite legalan Windows 11 Pro, a ne plaća vam se ova sumanuta cifra? VIPKEY SALE ima rešenje jer tokom njihove aktuelne back to school rasprodaje, Windows 11 Pro može biti vaš za samo 20 evra uz kupon kod WC20 koji je ispisan na ekranu. Nešto još bolje je i back to school ponuda za Windows 10 Pro, gde također dobijate popust od 25% sa WC20 kuponom i cenu od svega 15 evra. Sa ovim ključem također možete aktivirati Windows 11 Pro. A evo i primjera kako to funkcioniše u praksi. Izaberete Windows koji želite, ubacite ga u korpu, unesete kod za popust, platite bilo karticom ili PayPalom i ključ vam stiže na email adresu u roku od par sekundi. Prekopirate ga i sa njim u dva koraka aktivirate vaš novi operativni sistem, bilo tokom instalacije ili naknadno kroz control panel, sve je podržano. Ako vam je Windows već legalan, onda je tu i sjajna ponuda za Office 2019 Pro, mada i sve ostale Office pakete koji su dostupni na sajtu, gde aktivacijom kupon koda WC20 dobijate najveći mogući popust trenutno od čak 25%. Ok, ajde da krenemo od kutije. Meni je kutija onako fina, mislim, ima tu neku ljubičastu boju kao NZXT, to mi se dopada, mada opet nisam baš upoznat sa tim nekim standardnim bojama RideMaxa, pošto obično su to kućišta bila i kućišta uvek dobijete u onim bež kutijama, tako da nisam znao da je ljubičasta boja zvanična za RideMax. Eto, sa tim se upoznajem sada, pošto su tako to prezentovali. Što se tiče same tastature, ovo je 61% format, znači mala tastaturica koja će biti onako pogodna za nošenje, nije ni teška, pošto je u potpunosti od plastike, nema onih kao nekih metalnih gornjih delova ili šta već. Vrlo kompaktna, lagana, 516 grama, također jedna od prednosti je što je kabel odvojiv, 1,8 metara, USB Type-C, i dolazi opremljena sa crvenim Outemu linearnim svičevima, znači nema onog taktilnog osjećaja, linearno i prigušeno pritom. A prigušeno je zato što je, već ste vidjeli tamo, gasket mounted, znači postoji nekoliko slojeva. Imate jedan sunđerasti sloj, to ćete vidjeti na slici koju sam okačio, i ima jedan silikonski sloj koji služi kao difuzor za svetlo, tako da bi ta rasveta trebala biti, mislim on se i vidi ovdje ovaj beličasti, ali ujedno stabilizuje te tastere i kapice, tako da ne bi trebalo da se previše onako sve klati. Trebalo bi biti prilično dobro, pogotovo što je i cena onako nije baš najniža koju sam video za ovakve tastature, znači nekih 50 evra. Ali trebalo bi da ostavlja utisak malo većeg kvaliteta od većine onih kineskih, pod navodnicima, kao brendova za koje znamo i ne znamo i stižu sa Temua i tako dalje. Dakle, ovi svičevi su deklarisani na 50 miliona ovih aktuacija, tako da to bi trebalo dugo da vam traje. I to je manje više to, ja ne znam šta bih još ovdje izdvojio, moramo da vidimo samu tastaturu kako izgleda, pa zato ide unbox. Dakle, kakav je kvalitet materijala, da li je onako ona prilično utegnuta ili je labava, ili škripi, ne škripi i tako dalje. Ok, dakle ovdje dobijate kao neki sadržaj tog pakovanja uz, ja mislim, neke komande da za rasvetu, function keys, onda others, lock unlock Windows taster, restoring default functions, znači postoji i neka varijanta da se nešto isprogramira verovatno, mada nema softvera nikakvog, to se sve manuelno radi. Ili se jednostavno vraća na taj neki default, sve ostalo, pojma nemam zašto bi to služilo. Trebalo bi da dobijemo keycap puller, switch puller, USB kabel i ovu mehaničku, naravno, tastaturu koju odmah i vidimo ovdje. Znači, dakle, hot swap varijanta u potpunosti zato što se dobija za vađenje ovih svičeva samih. Ne samo skidanje kapica, nego vadite, čupate svičeve i stavljate neke standardne
drugačije ili iste ove crvene. Doduše, oni se ne dobijaju kao na neka rezerva, ali to inače i nije neka norma da se dobije. Znači, evo, ovo vam je za switch, za hot swap, ovo je za kapicu standardno. I USB kabel 1,8 metara, čak i pozlaćen na krajevima, to jest na ovim konekcijama, što je prilično dobro. I to je manje više to. Dakle, to pakovanje ne mora biti nešto bogatije od ovoga što sam vam sad pokazao. Dakle, kabel nije opleten, ali deluje kvalitetno. Jako je lepo obrađeno, znači ovo okolo. Mislim da neće biti problema da se nešto ošteti. Ok, je u potpunosti, znači ovo je neki standard. E sad sama tastatura. Aha. Ok, ovdje, ok, izdržat će padove, definitivno. Ok, ovdje na ovoj tastaturi primećujem par stvari koje su meni ovako odmah upale u oko, koje su mi interesantne. Samo sam je okrenuo dva puta i već vidim neke interesantne stvarčice. Prvo, branding tastature. RideMax, koji je odštampan logo na ovom Backspace tasteru, ovo je prilično originalno, znači obično oni stave neke ogromne oznake tu bočno ili ovdje, ne znam, sa ove strane i to ne izgleda uvek tako lepo, ali ovdje je nekako diskretno odrađeno i djeluje skoro kao neka prečica dodatno za neki taster. E sad, kad smo kod prečica, ja ovdje ne vidim nigde one neke dodatne išarane prečice, tako da će vam ovo trebati, čisto da zapamtite šta sve ti dodatni neki tasteri i kombinacije tastera rade. I FN se koristi, koliko vidim, u većini slučajeva, znači FN plus sve ovo, pa plus sve ovo, pa plus sve ovo za rasvetu, tako da može svašta tu da se radi, samo morate ovo držati negde pri ruci dok ne naučite te komande. Jer ovdje ništa nema, dakle, dodatno ispisano, osim ovih duplih, kao gdje se nalazi ovo et kod dvojke i tako dalje. Što se tiče te stabilizacije koju sam pominjao, da, ovo deluje definitivno vrlo stabilno, tako da malo je veći kvalitet nego kod većine onih 30 do 50 evra tastatura. I sam space je isto vrlo stabilan, nema ono kao klackalica efekat, znači da koriste neke dodatne tu stabilizatore. Što se tiče zvuka, wow, zvuk je stvarno izvanredan. Ima tu nekog malog onako kao kliki zvuka od samih kapica, ali je dosta prigušeno, znači da ima taj dobar sunđer unutra koji to fino raspoređuje, znači taj zvuk i upija te neke dodatne vibracije koje to sve proizvodi. Silikonski deo već vidim, ja ovu tastaturu jesam već jednom otpakovao, čisto ono da proverim šta se sve nalazi unutra, ali nisam je uključivao pa ne znam kako svetli, trebalo bi jako dobro da svetli, zato što ima i double shot injection ove oznake na sebi, a ima i taj beli, ne znam da li ga vidite, silikonski deo ispod koji će služiti kao difuzor za sve te boje. Tako da bi ovo trebalo jako lepo svetati ako su ugrađene dobre one LED lampice ispod. Ovdje imate USB Type-C, ovo je možda malo previše uokvireno za moj ukus, nekako je previše ubačeno unutra. To obično zna da pravi problem kod tastatura kada izgubite, na primjer, ovaj kabel ili vam treba neki duži, 2,5 metra, 3 metra, možda vam 1,8 nije dovoljno. I onda je problem kod ovog okvira okolo, da li može da stane svaki kabel koji želite da ubacite tu. Ali opet s druge strane, on će mačice onako bolje fiksirati to u mestu, tako da možda je to i dobro. Mislim, ovdje je dovoljno široko, a ovakvi su standardno USB Type-C konektori, znači na tim nekim zamjenskim kablovima. Možda na onom, onaj na PlayStationu je nešto deblji, ali ne bi taj koristili svejedno, jer je on kraći od ovoga. Ok, dakle, to smo rešili, znači to je ok sve za sad. Deluje prilično dobro, deluje dosta stabilno kada je zvuk u pitanju. Što se mene tiče, ovo se čuje prilično dobro. To jest onako baš je fino prigušeno. Imate četiri ova gumirana dela i onda još plus... Možete ovaj manji da podignete, on je gumiran. Ima na sajtu tačno koliko je ovo stepeni kao neka elevacija za podešavanja, koliko je standardno tastatura onako podignuta, pošto vidite da ide malo ukosa. Ona ima neki nagib u startu. I onda imate ovaj dodatni, to je sad nekako postalo standard, čak i na ovim najjeftinijim tastaturama i to mi se jako sviđa, znači da imate dva nivoa.
E sad, za sve one koje zanima šta je ovo, ovo vam je pulling rate prekidač, gde možete staviti na, ne znam, 500 Hz, ako je verovatno ovako okrenuto, mada trebali su negde da napišu šta je šta tačno, i na 1000 Hz osvežavanje. Ne znam zašto bi to iko stavljao na 500, ako neko zna, nek mi napiše u komentarima, ja uvek stavim na 1000 ili na veću brojku, ako je uopšte moguće, ako tastatura to podržava. Zašto bi neko na 500 stavljao, pojma nemam. Možda kod nekih wireless, pa kao da štedi više bateriju, ali kod ove mi nema nekog smisla, iskreno. Mislim, bar ja ne vidim neki smisao u tome. Što se tiče samih switcheva, da imamo mi malo taj silikonski deo, mene to zanima kako izgleda. Dakle, deluje mi da je prilično fino uokvireno to sve. Da mi ih ovako poslagati, da ne bi napravio neki problem posle. Da ne znam kako koji taster ide, pošto su ovo one američke oznake. Da, definitivno, znači imamo taj tu sloj i on okružuje u potpunosti switch, čak se on nekako oko njega oblikuje. I onda ovaj taj silikon će ovo svetlo koje dolazi odavde definitivno raspršiti, ići će, ono, odbijat će se od same kapice i onda će još dodatno ići boja po ovim. Ali što da pričamo o tome kad možemo da isprobamo. Ajde vidimo kako to izgleda u praksi. I to je manje više to, znači ja ne znam šta bih vam tu još pričao, softvera nema nekog, uverili smo se da su crveni svičevi, još samo da vidimo kako svetli i kakve efekte ima. I to je manje više to za ovu prezentaciju, dakle tastatura za nekih 50 evra otprilike, RideMax, Mini One, ima ona još neko ime, to ću napisati u opisu videa, ono kao kodno da je lakše pronađete, ali za sad deluje prilično dobro za ovaj novac. Vrlo kvalitetna izrada, nema nikakve škripe, nema ogromnog uvijanja, opet plastika je pa se malo više uvija, nije metal u potpunosti, nema neku metalnu šasiju unutra, ali je zato jako lagana, pa ako vam treba nešto za lako nošenje, znači da je nosite svuda sa sobom, ovo će biti jako dobar izbor.